Ja dosta znam iz priča, a znam da je tad bilo kultno, Pirotsko pozorište. Pirotsko? Pozorište. Da. Dobro, to je bilo amatersko. Da. Amatersko. Pozorište je uopšte mene opčinjavalo na neki način. Ne samo dok sam bio srednjoškolac. Mene opčinjavalo pozorište... Dobro, vi ste imali nasleđe od oca. Pojma nema da li su to neki geni, džalovi, znao što ne znam, ali ja sam bio opčinjen time. I kad sam ja prvi put otišao u pozorište, mene majka odvela, to je bila predstava, sad ću ti kažem koja je predstava, na raskršću. Po tekstu Dimitrija Rančića. A, da. To je bio nastavnik, ne znam čega, srpski. Piroćana, znam, poznam sam. Od Jovice Rančića. Da, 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 Dimitrije Rančić. Legenda isto. I tu je moja sestra imala nekakvu ulogu, tu je verovatno i ona počela da se muva po pozorištu. I ja kad sam otišao tamo i kad sam vidio to šta se dešava na toj pozornici, mene začudilo da sam prvi put vidio da se neki život odigrava na jednoj pozornici. Ja sam bio opčinjen. I onda, naravno, ni jednu predstavu Pirotskog pozorišta nisam propustio. I kad... Vi ste se i tu vezali za Pavuna. Vezao sam za Pavuna. I sad još nešto. Jednog dana priprema se Kralj Betajnove pod Cankarom. Kralj Betajnove. I sada mene, pošto je režiser bio moj brat od strica Neško Jovanović, sudija... Aha, moj kum. Tvoj kum. Da. Tako. A ti si po njemu uverovan? Da, da. E tako, jest, jest. Jer oni su sa Pavlom bili... Da. E tako. On mene zove, kaže, ti ćeš da budeš Pepček. Molim? Kaže, ti ćeš da igraš Pepčeka. I ja, ajde, pošto je pozorište za mene bilo nešto čudno, da vidim kako to izgleda. I ja odlazim na te probe i kažem, ja sada treba u jednom trenutku da izađem, a Ninu, to je Nina, to je čerka od Kralja Betajnove, ona igra opet u toj predstavi i sada, ne znam iz kojih razloga, nju treba da šalju u manastir. I ja ulazim plačući, ja sada treba da plačem i da kažem, stvarno li Nina treba da ide ovaj. I ja plačem nešto, Neško me gleda ovako, kaže, ti Roveško magarac. Umeš li ti da plačeš? Ajde će pokušamo. Pa ja pokušam jedan put da plačem, drugi put da plačem, da to izgleda kao plač. Kaže, ej, ajde bolje, nemoj ti da plačeš, nego samo uđi i onako smeteno kaži, mora li Nina da ide u ovoj, nije mi to zvolio da plače. Ali za mene je to bilo da ja učestvujem u to predstavu. To je za mene bilo fantastičan jedan uspeh. Pozorište je bilo centar tad, ja znam, nove godine, iz priča naravno, nove godine da su tamo dolazili i šefovi iz policije i iz opštine sa svih strana. Kako da ne, kako da ne. Pa na kraju krajeva, pazi, nije bilo tada televizije. Mi sada gledamo na televiziji svake večeri imamo po neku predstavu. Tako je. Ili pozorišnu predstavu ili filmsku predstavu i imaš 150 kanala, pa obrčaš, okrećeš, šta ti. Onda je pozorište bilo za nas jedini način da otidemo, da se kulturno uzdižemo, da čujemo nešto novo. I dosta glumaca bilo, naše glumaca, Pirućanaca. Bilo je. Jovica Rančić, recimo, u Kraju Betajnove igrao Maksa. Maksić, čini se zvao. I on je tu počeo svoju karijeru. Jovica Rančić, posle je bio tamo. Stole Aranđelović je bio tu. Pa smo mi imali pozorište svoje u moju šupi ovde. Tu je Stole Aranđelović dolazi i on je tu počeo da igra. Stole Aranđelović koji je bio u Slovenačkoj ulici stanovo, ti znaš gde? Da. Tu gde je Garečka, prilike.